Si napredoval. Šta će ručak? Bravo, brate. Da malo presečeš, znaš? Malo da presečem, brate. Da se slažeš? Živaj ste. E, ali obećaj mi. Hoću, nema djecu. E, e. Znaš, znači sad preseci. 4-5 čaša se popio. To. A jaka je. Znači sad preseci, ručaš i ručak će da te malo obnovi. To sam mu ja rekla. Je li tako? E. Sad ručak i potpuno će te on... Bravo, jeste. Malo da me razdrma. E, razdrma. Nego sad nemoj više. Neću. Pa ćemo opet, dao Bog. Evo dajem ti časnu reč, neću 4 mi sinu više. Mrdim, ono me mnogo smo dobri, i oni su dobri. Vidi ga je promašće Kenjar, ima ljudi ženski. Gde će čekati? E, moj gospodin, ja. A, znaš gde ideš? Idem da u Beatru, da pustim vodu. A nemoj u Levi ideš? Na. Da ne promašiš možda? Neću, bate. Znate, njemu je ravno. Njemu je dobro, divi ga, gledaj se. Sad kada mi se... Sad što promaši, gdje što radi? Ostavi bi u vrata. Pa ja uvijek osim noću vrata. Ne mogu da gledam, brate. A šta to držiš? E! A? A šta to radiš? Ba da moj ***nja ***va vrata se otvaraju. Ej, oj, šta sam teo? To što držiš, šta radiš ti? Ajde. To je to, a? Kakvi žele? Puno. Može, tere. Odvojimo se, brate, i mi sami živimo i zdravo, brate. Znaš, ti uđeš malo kod mene, nagajmo ja kod tebe. Znaš, živimo u paketu svi zajedno. Ajde. Pazi to. Opa! Jesu? Neka malo, ajde. Pusti, pusti. Pa danas se malo napio. Ekrem se danas mnogo napio. Bilo mu je mnogo teško zbog porodice i mnogo je pio. Ekrem je danas bio mortos pijan. Popio je 4-5, ja mislim, čašica, ali ne znam da li je to dovoljno da se napije. Ja nemam pojma, prvi put čovjeka vidim u malo drugom izdanju. On se uradio još sa Bajle, ne zna niko kad se uradio. Čuo sam ga iz spavaće sobe kako peva, priča, veseli se. Manje više mogu sve da komentarišem, ali što se njega tičem, bar ću probati da suzdržim, da ne komentarišem ništa. On se valjao dole na zemlji i govorio u kazan kao da je mikrofon i kamera. Nisam se napija. Pijenje i napijanje slab izraz za ovako nešto. On je kazanirao. Kaže se patosirao. To je već treći dan od kad je on pijan i neprekidno mu poturaju i prosto ga navode na to prema čemu je on izgleda i inače slab. Pa nije dobro, razumiješ? Trebaš dobro da jedeš i tako da popiješ par pići i sve. Ja sam stvarno popio 4 rakije. Eva smatra da smo ga namjerno, to jest da su ga namjerno farmeri napili koji su bili sa njim. Kada su mu dali crevo u usta, čoveku koji je već se valjao po podu pijan. Ja sam mu dao, kad je već ono kazanilo, ja sam mu dao da povuče alkohol koji se meri pored tabarke, da se to gradira i taj alkohol iz creva ne može se popiti, može samo da se zagrcne. Ona je pogrešno procenila. To je bila njena reakcija, što ja nisam htjela da, mislim, uđem u tu priču, jer to je njena stvar, žena je tako pomislila. I onda su mi objašnjavali kad sam pala u fras da zakoni fizike ne dozvoljavaju da kroz crevo pijete, a to znate i vi i ja da to nije tačno. Ona Zura je rekla da nemoj više da piješ. 2-3 osobe su mi kao rekli da nemoj više, pošto oni misliju da sam se napio i sve. Ne volim nikako specijalnu rakiju, volim pivo da popijem i tako, a specijalnu rakiju nikako, nikad nisam voljao da pijem i sve, jer to je piće za mene jako, ja sam čovjek mršav, ne mogu da podnesem i tako. A? Šta? Šta u program? Ali mu nisam upitiš, što znači ne. Jeste gdje, gotovo da? Jasno. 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 Jasno.